Predstavljanjem radova koji su proteklih dana nastali u ambijentu etnoparka završena je 25. Međunarodna likovna kolonija Sovljak 2023. koja je okupila 9 eminentnih umetnika. Radovi nadahnuti prirodom, ljudima i lepotama Mačvanske ravnice obogatiće kolekciju Kulturno-obrazovnog centra Bogatić stvaranu četvrt veka, a organizatori za 3. avgust u Narodnom muzeju u Šapcu najavljuju izložbu slika sa prethodnih saziva kolonije. Moje ime je Aleksandar Večerinović, ja sam vajar, dolazim iz Šapca, prvi put sam sada u Sovljaku, kolonija je predivna, organizacija je divna, ljudi su isto jako ljubazni, ja nosim jako lepe uspomene nazad sada i sigurno ću dolaziti ponovo i u Sovljak i nadam se ponovnom učešću na ovoj koloniji jer zaista sve je bilo fantastično. Šta je bila inspiracija, imali inspiraciju u našoj Mačvi? Pa ima naravno, mislim, nekako svi mi krenemo sa jednom idejom koja se nekako promeni. U jednom momentu priroda je jako inspirativna, tako da ja sam težio ka jednoj klasičnoj formi skulpturi, antičkoj skulpturi. Međutim, nekako desio se taj proces u stvaralaštvu da ja potpuno izmenim, malo i modernizujem skulpturu, prilagodim o ovdašnjoj prirodi i tako. Eto. Ja sam Milica Tošić, likovni umjetnik iz Prijedora. Prvi put sam u ovim krajevima, mnogo mi je drago što sam upoznala ljude iz Mačve, lijepo smo se družili. Napravili smo veliki broj radova, ali prije svega smo stekli na ovako lijepa prijateljstva. Šta je bila konkretno vaša inspiracija? Ja inače radim apstrakciju, veoma intenzivne kolore, slikam gradove, ali priroda, okolina, okruženje me ovako inspirisala da uradim vašu ovdje arhitekturu. Slikala sam Vajtu, slikala sam Sovu, pošto mjesto gdje radimo zove se Sovljak, pa mi je bilo veoma zanimljivo da to prikažem na neki svoj način. Šta je još od aktivnosti što ste imali dok je trajala kolonija? Ja sam prošla veliki broj kolonija i mogu da kažem da mi je bilo možda najbolje ovdje kod vas. Svako večer je bilo neko drugo dešavanje od koncerata, zatim dolazili su ljudi iz grada da pričaju sa nama, da se upoznaju. Obilazili smo ovaj kraj da malo više da se upoznamo i prije svega sam upoznala izuzetne ljude iz cijele Srbije i Crne Gore. Stekli smo ovako, ja mislim, neka velika prijateljstva za dalje druženje i uspostavljanje kontakata. Ja sam Anastasije Radović iz Crne Gore od Morače, slikar. Izuzetno sam zatečen ljepotom jednog stvaralačkog susreta. Nema ništa ljepše od susreta, ako je taj susret istovremeno i stvaralački, kao što se radi o ovakvim događajima, onda je to jedna ljepota koja, imam utisak, ne samo ode sa nama, vratimo i u krajeve gdje nastavljamo sa svojim obavezama i sa svojim poslovima, nego i ona ostane ovdje i daje neke svoje plodove čudesne ljudima koji ostaju. Kažite mi, šta je inspirativnije, priroda ili ljudi u Mačvi? Može li da se poredi uopšte? To je sve povezano. Priroda rađa ljude, nalik sebi, i ljudi po sebi izražavaju tu prirodu, kultivišu je i daju je jedan svoj pečat. To je toliko povezano kao krvotok. Divni su ljudi iz Mačve, Mačvani su, obožava Mačvu. Mačvu i Pocerinu, to je meni nekako nerazdvojivo, povezano. A Mačva je simbol jedne plodnosti u svakom smislu te riječi, pa tako i one stvaralačke. Ona to pokazuje kroz svoje vrsne pojedince, slikare. Kažite mi, šta je bila konkretno vaša inspiracija za rad?
Moja inspiracija je ljudsko lice, jedna stalna, ponajčešća inspiracija. I ovdje na ovoj ovdje kompoziciji, to je portret jednog viteza pjesnika. Sveden je na Obilića, na lik Obilića, eto tako kako sam ga u trenutku u ovom ambijentu zamislio. A i jedan aktuelan lik kroz sva vremena, pa po i ovo naše posebno aktuelan lik. Lik koji je posvjedočio odanost jednome zavjetu. I to je ono što je jedna nit koja se nikako ne smije ispustiti iz vida. Živjeli. Ja sam Vladimir Skerlić, slikar iz Beograda. Došao sam ovde prvi put u Sovljak da učestvujem na koloni Sovljak, likovna kolona 2023. Šta vas je konkretno inspirisalo u ovom našu, ove naše mače? Pa cela mača, ceo taj ambijent, ceo taj karakter ljudi koji odavde, koji su odavde, ceo taj ambijent u kome smo smešteni bili ovih 7 dana ovde, postao je deo nas i prosto ovo je toliko poetski nabijen prostor da gde god da se okrenete vi bi imali neku inspiraciju, neki detalj koji bi mogli bezbroj puta da preslikavate, crtate na mnogo, mnogo načina da ga doživite, tako da je ovo bilo kratko vreme da bi mogao sve čovek da prikaže sve utiske koje je doživeo na jednom ili tri ili pet platana. Zaista je mnogo toga bilo, a kratko vremena, ali bez obzira na to, ponećemo odavde veoma jake utiske koje će nam kasnije u stvaralaštvu pomoći da na jedan određen način nastavimo stvaranje dalje. Kažete kratko vreme, da li to znači da ima prostora da se ponovo dođe u Mačvu za neku novu inspiraciju? Bože zdravlja, ja mislim da ovo svako ko bi bio pozvan na ovu koloniju ne bi smeo niti bi mogao da odbije to. Prosto toliko su ljudi ovde divni i toliko je cela organizacija bila neverovatna da je za svaku pohvalu. Ja sam Vuk Dabetić, akademski slikar iz Grocke, Beograda praktično. Završio sam Akademiju Srpske pravoslavne crkve i pretežno se bavim zidnim živopisom, odnosno freskoslikarstvom, kako se to kaže u žargonu. Ovde sam došao na poziv jednog od prijatelja i prvi put učestvujem u ovoj koloniji, koja se već, kako sam čuo, 25 godina održava, ovo je mali jubilej. Utisci su mi, to će bolje reći i ostali, mislim da svi delimo mišljenje, da je ovo jedna od najbolje organizovanih kolonija i možda jednom od najlepših ambijenata koji može da se ponudi slikarima. Ono što sam ovde predstavio, neke od radova, mada smatram da su bili svi dosta produktivni, eto, to je neki izbor, ovo je neka vrsta freske, odnosno živopisa, odnosno neka vrsta moderne ikone, da tako kažem, ne klasične, kojom se mi bavimo već duže vreme na oslikavanju hramova. Ovako nešto slično se može videti i u Šapcu, recimo na Letnjikovcu. Pa smo ovde, eto, kolega i ja, bili slobodni i naslikali nešto što možda odudara od klasičnog nekog modela, da tako kažem, neke forme. Ali to je cilj bio da predstavimo nešto što ima veze i sa živopisom novog doba i nekim našim naročitim manje više, ali nekim našim pokušajem da iskoračimo u tu ikonu, a držeći se tradicije i držeći se Vizantije. Ostali pejzaži su pejzaži apstrahovani manje više. Ono čime sam, da kažem, bio ispunjen, šta sam doživljavao ovde kroz ovaj sedmodnevno trajanje i iskustvo Mačvom i njenim starim kućama, arhitekturom, ambientalnim celinama, prirodom, tako da je to na neki način, opet kažem, manje klasično, više apstrahovano izraženo kroz te motive koje su ovde predstavljene. Hvala vam.
Direktor Kulturno-obrazovnog centra Bogatić Ivan Ostojić uputio je zahvalnost učesnicima za pokazani profesionalizam, ali i zajedništvo i prijateljstvo koje je vladalo na ovogodišnjoj koloniji, a potom je svim umetnicima dodelio sertifikate, plakete i prigodne poklone za učešće. Došao je i taj dan da se završi 25. po redu likovna kolonija Sovljak. Ove godine smo imali 9 umetnika iz raznih zemalja iz okruženja, to su Rumunija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina i naši slikari domaći, tako možemo da kažemo, iz Srbije. Jako smo zadovoljni i njihovim odnosom prema radu i profesionalnošću i radovima koje su ostavili na ovoj koloniji. Kao što možete da vidite iza mene, to su stvarno vrhunski radovi od vrhunskih umetnika i jako, jako dobrih ljudi. Ovde je stvarno za ovih 7 dana jako prijatna atmosfera bila. Među njima su se pojavila velika prijateljstva, druženje je bilo na visokom nivou, kako sa naše strane, tako i sa njihove, jako smo zadovoljni i nadam se da će svaka naredna kolonija biti sve bolja i kvalitetnija. Hvala puno. Izvolim za uspomenu i dugo sećanje. Milica Tošić, Bosna i Hercegovina, Republika Srpska. Milice, hvala na svemu. Evo, ovako ćemo, pa ćemo se slikamo. Ovo nećemo, ovo ćemo na kraju. Čekaj. Dobro. Damir mi je leta. E, super. Evo. Giftić. Ovo je, kaže, Drinkić. Ovo je Damiro. Giftić, ovo je Giftić. Anastasije Radović. Mi smo napisali Crna Gora. Izvolite. Rade Vojačić, Crna Gora. Nema veze, ovo je od ove godine, tako da je. Ovo ne. Ti si graba, bre, ti si graba. Ovo sledeće godine mora u savjeti. To je to. Gospodja Dragana Vojačić. Kako je to, Dragana? Znam ja što sam ja to rekao, ovo je za Draganu. Hvala. Ovo je za tebe. Hvala puno. Aleksandar Večerinović, Srbija, Šabac. Večera mlađi. Hvala. Ovo je za tebe. Hvala ti puno. Ajde, pa družit ćemo se još. Marko Zamurović, Srbija, Crna Bara. Šalim se ja malo. Marko, evo, izvoli. Ja sad imam tremu u lopotka. Sigurno. Aleksandar? Ima kesa. E, ima. Da, izvinjavam se. Ovo je vrhunski. Milice, ja sam ti dao kod... Vuk Dabetić. Uče, Žimi, bio 100 godina. Hvala ti što si bio deo svega ovoga. Ovo je za tebe. E, samo da kažem, imate ovde i kese, to posle možete spakujete u kesu, pripremljeno je. Radimir Skerlić, Srbija, Šumadija. Hvala ti, živim 100 godine. Hvala najlepše što si došao. Hvala vama na ljubavi i na pozivu. To je to. Gospođa Olivera, pa dobro.
Ajde, pretoga uđe, ona je nova, isto je jedna. Ajde, puno što si došla. Hvala, i drago mi što smo se upoznali. Hvala, srce. To je to. Jel ima još?